Požega. Prvo učešće Požege na muzičkom festivalu Srbije u ritmu Evrope biće pod rednim brojem 22, odlučio je žreb koji je organizovan u Čačku, gradu pobedniku prethodnog takmičenja i istovremeno ovogodišnjem domaćinu nadmetanja. Inače, reč je o sada već međunarodnom festivalu koji podržava i Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, što je ispred ovog ministarstva potvrdio i savjetnik Nikola Pajić. Želim samo par rečenica da vam kažem da je naše ministarstvo, što vi svi verovatno znate, kroz budžetski fond ove godine sa 460 miliona podržalo razne projekte lokalnih samouprava, od toga 41 milion 400 je za manifestacije, pa između ostalog i za manifestacije ovakvog tipa. Evo, ispratili smo vas u onome što ste ove godine vi sami tražili, u onoj meri u kojoj smo mi to mogli. Bilo je veliko interesovanje, pomogli smo i ovu manifestaciju. Jedna lokalna samouprava je ove godine se mi tražila, meni je drago da je učesnik ovde i naravno bit će mi drago da vidimo to finale, da deca na jedan lep način pokažu da razumeju šta je Evropa, šta je Evropska unija, šta je jedinstvo različitosti, na jedan zaista originalan način kako to radi manifestacija sa prilikom Evrope. Svim učesnicima želim naravno puno uspeha i pobedu, mada pobednik može biti samo jedan, ali kogo da bude, računat ćemo da smo pobedili svi, jer je važno učestvovati, važno takmičiti se i važno u jednoj lepoj atmosferi se ovo završiti. Pored Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, podršku pruža i ambasada Bosne i Hercegovine koja se ranije uključila u ovaj festival. Inače, takmičenje je koncipirano tako da mladi pevači pevaju pesme zemalja učesnika Eurosonga, a na požeškom predstavniku je da što bolje otpeva pesmu kojom se na Euroviziji predstavio Izrael. Uz snimanje audio zapisa pesme, za svaku numeru će se snimati i video spot, a finalno nadmetanje će iz grada Čačka, prethodnog pobednika i ovogodišnjeg domaćina, direktno prenositi televizija Prva, 5. septembra, počev od 13 sati, najavili su predstavnici organizatora festivala Srbija u ritmu Evrope.